Dobro, ali ima sad, ajde tvoje malo ovo iskustvo i kakav ti sad život očekuješ ovog projekta obojiti? Pa ja prvo... Kod nas ne, na audio knjige su tek počele da žive. Da, to je tek novotarija. Koliko znam, ova ekipa je uradila Grobnicu za Borisa Davidovića sa Predragom Manojlovićem i Komo sa Nebojšom Glogovcem. Da, Glogovcem. Sa Mikijem Glogovcem. I ovo. I mislim sad još ima dosta stvari koje tek čekaju. Ja sam se prijavio, već sam tipovao svoje omiljene knjige, šta bih volao da čitam. Da? Neke ženske autore, pretpostavljam. Apsolutno. Da. Mir i Jam i ono, Yin i Yang. I očekujem, prvo sam ja uzbuđen, želim ja da to sabijem u iPod, da ga preslušam na miru, a onda... Pa očekujem da će to biti ono, znaš, to je recimo vrlo na zapadu rasprostavljena stvar, ljudi idu na posao, i onda sad neki imaju slab vid, neki ne vide, neki su nešto, recimo za slepe, isto fantastična stvar. Ali dosta ljudi koji su nemaju tih issues-a, onda to prosto u metrovu, ono, u tubu sedi i kao... Mi ne imamo metro, ja mislim zato to nije razvijeno. No moguće, evo sad kad Đilas napravi metro, ljudi će više da slušaju knjige. To ima smisla. A to je sad neka propaganda za glasanje, a? Bože, se čuje, daleko bilo. Do tad knjiga više neće biti. Ona, bit će Fahrenheit 1953. Ali sam onda vidio, da to toga sećam, prvi put kad sam se sreo s tim, to je bilo u Londonu, u Tube-u, devojka pored mene, ono, vidim iPod i ovako iPod je ramen i ovako pogledam, kao vidim šta sluša, u stvari piše Rat i mir, F.M. Dostojevski. Ko što je, kuda nije neki bend je. Ovaj, Bože, Lavni Klavi, šta ostao? Ja jako slušao, nema. Sad pogledam koliko si šans. Ma da, ne veze, lapsus, klavi, nije bitka. Lapsus, ono. I ovako gledam i koliko traje pesma. Pesma traje 4 sata i 36 minuta i mislim ne znam šta. Ja sam provalio u stvari šta je to jebate. Naša pesma traje 7 sata. 7 sata. Naša pesma traje 7 sata. Ko Cepelini smo jebate. Čoveč. A da li vi mislite da smo mi onako porasli u neke okej ljude sad posle tih 15 godina i da sad ovo... Jer ne, mislim moram da se vratim na to politiku i mislim da to tako nekako i možemo završiti. Mi smo samo dozvolili da u ovoj zemlji koja je jako mala i užasno onako skučena u milion nekih segmenata, zapravo gotovo u svim, osim ako se ne baviš recimo prirodnjaštvom, vazduhom, šumama, rekama i tako dalje. U, a onda si se baš usrećio, da? Pa onda si se vrlo usrećio jer ako i mi sve gledamo kroz politiku. Mi smo počeli da gledamo apsolutno sve kroz politiku. I sport kroz politiku i svoje živote kroz politiku i stasavamo kroz politiku i gradimo se kao ličnosti kroz politiku, što mislim da je potpuno pogrešno. Mislim da je potpuno ono isto što je zapravo ono što je Kiš napisao o nacionalizmu. Nacionalizam je crtica politika, whatever the fuck, isti je kurac, apsolutno, izvijem za što psujem. Tako da mislim da onog trenutka kad sam se ja manao politike u smislu da neću glasati, pošto nemam za koga da glasam, ne interesujem što da čitam novine, da se ošte bakćem time, jebe mi se i da se bavim nekim drugim stvarima. Nekako sam se prvo dosta očistio, osjećam se mnogo bolje, komuniciram sa ljudima kao sa ljudima i ne dozvoljam sebi da ulazim u politikanske rasprave koje se obavezno u četvrtoj minuti zapravo počinju, otvaraju svađu. No. Koja je ono... Jer ja sam sebi dozvolio da sa svojim rođenim ocem ne govorim od 92. do 94. Znači, to je zapravo bojici nekako i njemu tvrdoglavom i meni tvrdoglavom pojedeno vreme koje više neće moći da vratimo. I to je potpuno debilno da otec i sin ne razgovaraju zato što jedan misli da je Srbija velika i da je Slobodan Milošević idealan tip, a drugi misli da je on sotona i ne znam šta. Znaš, sad recimo, sa ovim mozgom od 39 godina bio u fazonu, jest, Slobe, super, i aj sad prebacimo na, ne znam, Arenu 1, ima, ne znam, Valencija, Levante, jebi ga, mislim, potpuno ne bi. Znači, ti bi sada bio Vesna. Mi smo i dalje ispolitizovana govna. Što je najgore, znaš, ono, to ljudima pruža neku nadu. Ljudi se uzdaju to da će sad doći neki političar koji će da im promeni život. Dobro, ne misliš da je to nekakav aktivno učešće u sobstvenom životu? Imaš nekakav... Ja mnogo aktivnije učestvujem u sobstvenom životu od onog trenutka kad sam se bavio politikom. O tome se upravo i radi. Ja upravo o tome pričam. Ja propagiram nebavljanje politikom da bi se više bavio sobom. Ja propagiram bavljanje politikom, ali u onom izvornom obliku, a to je... da ako realno nešto želiš da promeniš, onda ne smiješ da se uklapaš u nametnute forme. A nametnuta forma su ovakve... Ali forme će ovakvi... ti sve jedno biti nametnute za koga god ti glas. Pa, to ti kažem. Ja, izvini, druže, ja sam veteran preživljavanja listića. Ovo su meni drugi izbori
na kojima svesno preživljavam sva tri listića koje se pojavljuju, zato što sam i na prošlem imao isti takav stav. Ali ja kad pričam o bavljenju politikom, pričam ozbiljno bavljenju politikom, ako treba, brate, se nešto diže u vazduh, se diže u vazduh. Ja sam ako treba, znaš, to je pravo bavljenje politikom. Bavljenje politikom diže glasaš i da se opredeljuješ između bradatog Čedomira i bradatog Vuka i Borisa Dobre. Tadića, to je, brate, bolje da se rokneš. Mislim, znači, to je kompletno, to se kosi sa zdravim. Ti od svih zala biraš manje, jeba.